ja sam rekla već, ja se ne osjećam krivom uopšte, zato što znam koliko mi je stvarno bilo loše. I nisam bila raspoložena, nisam želela da budemo što je tamo. Jeste, naravno, da je najveći razlog što smo se posjećali sloba i ja, to je više uticalo nego moja bolest. Ja sam se sređivala 2 sata za mini rođendan, ona sam bila uzbuđena što će da bude žurka. Došla sam tamo, bila pola sata i otišla i legla sa sve haljinom i šminkom tamo u krevet i bila sam jako tužna. Samo da hoću da se ogradimo za moju mamu, što je Saška rekla, naravno poštujem njeno mišljenje, to verujte mi da nema veze s vezom. Moja mama uvek kada meni piše čestitke za svaki rođan ima tako malo više poduže poruke za mene. Ona nikada ne pominje druge osobe, samo se ono žao. Mina je bila 2 puta, sam bi videla da sam stvarno loše. Mina, izvini, ja ti izvinjam.